Ono čemu upravo prisustvujemo je proces nastanka jednog burgera. Od graška će za nekoliko sekundi ostati samo protein, zatim će doći do eksplozije. Figurativne, naravno. Na isti način od biljnih sastojaka nastaju i ostali Planet of Plants proizvodi. Vreme je da ovaj novi brend lansiramo na planetu Zemlju. Vidimo kako ga oduševljeno prihvataju ljudi koji uživaju u budućnosti ishrane. Ne ovako brzo. Rewind. Ipak pričamo o brendu koji svaki svoj proizvod pravi isključivo od biljaka. Burgere, ćevape, salame, majonez koji su 100% plant-based. Zvuči čudno, jel da? Pa da. Zbog toga ovo nije bio samo product launch, nego i launch čitave ideje fleksitarijanizma. Znamo da su zemljani sumnjičavi, pa smo ovu strategiju stavili na tihu vatru. Ciljnu grupu u terminima kulinarstva podelili smo na one već pečene, zainteresovane za plant-based ishranu i one baš rovite. Ljude koji se ne bi odrekli ukusa ni za šta na svetu. A ne bismo ni mi. Ne odričemo se ničega, a posebno ne ukusa. Menjamo navike, ne menjamo ukus. To smo im i dočarali. Bez naglih promena, ali i bez napadnih poruka. Burger bez mesa možda previše zvuči kao bez ukusa. Veganski ima prizvuk zahtevnog, a vegetarijanski i suviše zdravog. Plant-based je naša stvar. Ništa sugestivno, samo lagano. Kada smo već malo podmazali stvari, pridružili smo se globalnom Meatless Monday Challenge-u i uveli ponedeljak bez mesa na društvene mreže, a i izvan njih. Influencerima smo demonstrirali kako uz nove izbore ne gube na ukusu, već dobijaju na slobodi. Rezultati. Dosegli smo 1,7 miliona ljudi na Facebooku, a fan baza se iz meseca u mesec povećavala. I ta fan baza nije bila pasivna. Vodili su se razgovori i raspravljalo o ukusima. Da, primetili ste, izazov je bio izgovoriti fleksiterijanac. Ispravno. To možda i nismo rešili.